Zaposleni u radnoj jedinici zelenilo javnog preduzeća Komunalac ovih dana imaju pune ruke posla i intenzivno rade na košenju trave i uređenju zelenih površina u gradu. Pa evo, mogu kažem, mesec dana već unazad, baš, znači bukvalno svaki dan imamo košenje. To su naravno kategorije, prvi imamo po tri kategorije zelenih površina, najviše naravno se fokusiramo na prvu kategoriju gde centar i na primjer park Kale i tako te neke stvari. Svuda smo, znači svuda po gradu gde vidite javnu površinu smo mi, znači kosimo, znam da imamo i neke površine, građani se naravno žale da nešto i ne stignemo, ali to se nešto nije pokošeno, ali mi se trudimo stvarno sa ovim radnicima koliko imam, znači stvarno se trudimo da izađemo i u susret i da pokosimo sve što možemo. Najčešće pitanje koje smo dobijali ovih dana u redakciji je zašto Kej nije u potpunosti okošen. Jedan deo je u nadležnosti Vodoprivrede Srbije, drugi sportskog centra Pirot, a treći javnog preduzeća Komunalac. Mi kosimo, znači, uz stazu metar s jedne i s druge strane, naravno oko lipa imamo one izbojke, tako da znam da je već tamo visoka trava, tako da sutra planiramo tu akciju, znači, košenja Keja. U radnoj jedinici Zelenilo ima ukupno 20 zaposlenih, 15 je stalno na terenu, zato bi građani trebalo da imaju razumevanja. Aktuelno je i polivanje već formiranih cvetnih leja. Planira se i letnje ulepšavanje grada. Za ovo leto, evo sad nam je, juče nam je upravo stigao taj neki letnji rasad. Mi ga sad gajimo kod nas za nekih mesec i po dana bi trebalo da iznosimo u grad. To su neke, imamo naravno muškatle, petunije, lepijova, kadifu, imamo slatki krompir koji je prošle godine isto bio u centru. Imamo još nekih par vrsta, tako da imaće sva, bit će onako bogato, tako da to je to. Komunalac ulaže znatna sredstva u nabavku cvetnog rasada i ukrasnog bilja. Nažalost, građani ne menjaju loše navike. Uz cvetni rasad krade se ukrasno žbunje, oštećuju mlade sadnice drveća. Nadležni iz Komunalca stalno apeluju da svi zajedno čuvamo ono što se zasadi kako bi nam grad bio lepši. U skladu sa svojim planovima, javno preduzeće Komunalac svake godine pokušava da gradu podari neke nove parkovske površine. Prema rečima Ivane Stanković, na jesen će se raditi ozelenjavanje otvorenog bazena u naselju Senjak, a u planu je formiranje još nekoliko zelenih površina u gradu.